što se koristi iz ekipe. Čestitke na zalaganju, pravi derbi, dobra igra, međutim nije bilo dovoljno za pobedu, eto tako manje. Kao prvo čestitam rođendanima na fenomenalnoj igri i na pobedi. Borili smo se, ali glava nije bila tu, nismo dovoljno razmišljale, pravili smo gluposti. Hvala. Tina, čestitke, evo za tebe, pošto ti naše poslednje pojačanje, čini se da je bio pravi potez i da si nekako svoju karijeru na tebe. Pre svega želim da čestitam protivničkoj ekipi što su pružili takav otpor, stvarno je bila dobra utakmica. Mojim devojkama bih čestitala pobjedu, ovo je stvarno bitna pobjeda za nas. I samo dokaz da iz utakmice u utakmicu raste kao ekipa i ona stvarno je bila želja prevelika za play-off. Tako da zahvaljavam se na dobrima su mojim ekipi i idemo dalje, borit ćemo se. Bilo je neki promašeni zicer, ali prvo smo slušali trenera i učinu štab i mislim da smo tom od trenera premogli. Hvala, devojke, možete da idete. Možda, možda. Možda, nastavljamo tako gospodinu ekipe. Prošlo koji smo niste imali sreće. I ovo isto bio pravi derbi. Osjetila se tenzija u vazduhu. Svaki čas na Borbenu, sve to vaš moment. Pa, prvo čestitke domaćinu na zasluženoj pobedi i nadam se da će da predstavljaju srpski rukomet u Evropi na pravi način. Što se tiče same utakmice, rukomet se igra pored želje, igra se i glavom. To je ono što mi nismo imali, nismo imali dovoljno koncentracije. Čim se vidi neka polu šansa, umjesto da pustimo pas, mi smo ulazili u faul bespotreban. Tako da, potrebno je nešto više, znači, osim puke želje i borbenosti. Ali, imamo sad ove dve i po nedelje, čini mi se, pauze. Spremit ćemo se za Kikindu da to pobedimo i nadam se da ćemo ostati u ligi. Hvala, želim puno sreće. Daniel, čestitke, krenulo je nervozno, ali na kraju smo se vratili i uspeli se pobediti. Dobro veče. Prvo bih čestitao ovo začestvo stvarno na fenomenalnoj borbi, zalaganju. Krenuli smo nervozno, znali smo da ova utakmica kao što i njima nosi dosta stvari, tako i nama. Probao sam ove nedelje da ih malo umirim, da i da ih rasteretim, međutim pritisak se osjeća u vazduhu, tako da početak utakmice kada se dešava da ga otvorimo loše, ali je toliko jaka ekipa kad se stavno vraća iz minusa 4-5, znači da stvarno možemo da rastemo i da to ono što sam rekao put za dalje i da treba još raditi, da imamo sad dve nedelje pauze, se odmorimo, očekujemo da idemo u Bekanu, u Aranđelovac, odigramo jednu utakmicu mirnu, čekamo posle Pančevo, posle pored kući i da se spremimo za taj play-off koji smo stvarno zasluženo dočekali. Mojom kolegi želim puno sreće u nastavku i mislim da stvarno ekipa koja zaslužuje u osnovnoj ligi, jer gledajući ovo sve protiv koji smo imali do sad, stvarno jedna od boljih ekipa organizovanih, tako da mislim da neće biti problem da ostane ako se bude kako treba, onda treba da ostati na tom takvu sve. Hvala. Hvala vam, želim puno sreće. Hvala naša. Sve najbolje. Hvala.